najde onda da nestane. Ne znam šta ti kažeš. Sve ću me podavim. Koliko, ti si tamo ostala trudna pa si došla ovde posle... Posle 5 meseci. Opet si pobegla. Pita... NE! Šta lekari preporučuju za kupanje beba, koliko su četiri puta četiri kasnije, koje su pre ono sve što smo ovom obećale da pokažemo, ta prolećna moda i sve što se ide, pošto nam je ima sada da kupanje beba. Ti malo vam, slobodno. Ne, vam, vamo. Nema kokoda, ostavi, ostavi, evo ti tvoj crtani. Dosadno mi je. Ajde, dođi. Kad ćete više da prestanete da pričate? Kad i sa čim početi? Ne! Nemoj! Idi uzmi YouTube. Prvo sam, da. Napustila karijeru i otišla, ima i to pitanje. A, jo, ajmo onda od početka. Od početka. Rodila sam se jedne davne zime. Nema ti koko da, briši, briši. Molim. Ali ja bih da čitam pitanje. Da li čitat ćeš zbrda s dola? Ne, evo sad ću da čitam redom. Jel može? Ja mislim da to nije. Sad je Nina došla. Ajde, pusti što operinca. Smrdi iz usta. Smrdi iz usta. Ma šta di ti? Idi samo ti u stolić. Đuro, pari, paru. Tara! Dobro, dobro. Odmah se sviš sad. Možeš čokoladi. Ajde, sad samo veselo. Ajde. Ćao i dobrodošli na naš kanal. Trudnoć je dar. Obećali smo vam u postu. Prethodnom postu. Ćao i dobrodošli na naš kanal Trudnoć je dar. Mi smo obećali da ćemo u ovom videu imati specijalnu gošću koja je ovde sa nama. Zašto nisam sad izašla iza crvenog zastora? Pa izvini, kog zastora? Crveni zastor. Da smo za ovo nabavili. Šta ti fali, imaš reflektor? Okej. Crvenog, ona. A i muzika, hoćeš fanfar? Aha. Iznimi to možete posle da omontirati. Mislim da je dovoljno što si letela onoliko iz Kanade, da li ti treba sad još nekako... Dobro, okej. Hoćemo da predstavimo gošću, mislim, ona se samo predstavila. Možda neko i zna, Irina Ivić, možda neko i zna, pa ne znam ni ko smo mi. Možda neko i zna! Pa ne znam ni ko smo mi, Maro, mislim, to što ti tripuješ. Tripuješ da smo mi opšte poznate. Ali čekaj, ne, čekaj, ne, ne, ali njena konstelacija... Jo, Irina Đorđić, izvinite. Znači, možda neko i zna konstelacija odmah na početku, ko da ti je bombu u glavu ovako. Mislim, konstelacija rečenice. Čekaj, ja ne mogu da verujem. Naša divna gošća, bla, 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 bla. Pa naša divna gošća, pa nije ovo televizijska emisija, ovo je naš prvo privatan YouTube kanal i ljudi ne znaju ko smo mi i čime se bavimo, tako je. Zato kažem, možda neko i zna tebi, nije znala babica na seminaru koja ste. Pa šta me to bi... Čekaj, tebe nije znala gospođa sa četvrtog sprata. Nije mi znala gospođa sa četvrtog sprata. Tako da, nismo mi Zdravko Čolić, tako da sam lepo rekla realnost, tako jeste, ili tako? Žao mi je Maro, ali tako ste ne znala. Dobro, čuti. Predstavljaj se. Kažem da treba da budeš uljubna prema gošći. Irina? Mislim da ti je pokušavao. Ovo je moj način uljudnosti. Ok, evo, prepuštam. Dobro, Irina je naša koleginica sa RTS-a, radila je jutarnji program trenutno na porodijskom, možda će ga i nastaviti, vidjet ćemo da će da ostaje ili će da se vraća u Kanadu i radila je kulturni dnevnik i ti koji pratite RTS vjerovatno znate ko je, ali neko i ne gleda RTS. Na pitanja, i vi ste postavljale pitanja Irini zato što smo rekli... Čekaj, ali promašile ste poentu. Ko je poenta, Irina? Da si Irina porodila. Ma sad ćemo da dođemo do toga. Na porodičku mi znači da porodila si se. Evo, dobro, ovako. Čekajte, ja pre svega, pošto imamo tu par nekih hejtera koji, kad neko ima da plati sebi majicu od 200 evra, odmah skačete tu, odmah se razračunamo u komentarima, pa neko mnogo radi pa i može onda to da gleda i da kupuje, ali nije poenta to, svi vi koji će da hejtujete sad može i se udala se potešu u Kanadu, stvar nije takva. Nije to poenta. To ćemo objasniti, jedva smo te oterali u Kanadu, da budemo realni. Da, i Irinin muž, bože što mi je čudno kaže muž, muž dečko suprug Nikola Đorđić radi specijalne efekte i dečko se prosto zaposlije tamo u Soniju i onda je molio Irinu da ode, a Irinu nije mogu niko da natera. Da otera. Jedva je otišla u Kanadu, zatrudnila i onda naravno su shvatili da najbolje dete bude Kanadjanin, bolje nego da ima srpski pasoš, tako da Irina naterana da ode u Kanadu, da ne bude Irina se udala bogato i otišla u Kanadu da živi. Eto, odmah da rešimo to sa tim bezveznim komentarima, zadiranjem u intimu. Dobra, znaš što sam ja htjela da ubacim? Ajde. Znači, prvo, razlika je ogromna
Ne, čekaj, ja ništa nisam ne znala zapravo. Aha, pa počinjemo od početka. Aha, dobro. Preskočit ćemo, znači idemo od početka trudnoće. Preskočit ću svoj život. Preskočit ću svoj razvojni život put. Pre. I kako sam se dobro udala. Znači, nakon što sam se udala, ostala sam trudna. Čekaj, dažu, mama, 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 idi tamo, gledaj crtanje. Prvo sam bila zbunjena tamo njihovim zdravstvenim sistemom. Zašto? Zato što je sasvim različito od našeg. Prvo, tamo nema ginekologa. Nema ih u smislu na koji smo, ono smislu na koji smo mi navikli ovde. Ginekolozi postoje, ali do ginekologa možete dođete samo uz uput svog porodičnog lekara ili lekara iz walk-in klinike, što je neka vrsta doma zdravlja. Ako nemate porodičnog lekara, idete u walk-in kliniku i ako doktor proceni da ste vi za ginekologa, daje vam uput. Znači, trudnice ne idu kod ginekologa, osim ako nemaju problematične trudnoće, visokorizične, što je opet na tom lekaru u domu zdravlja da proceni. Recimo, ja sam preko 36 godina imala u tom trenutku, imala sam možda neke indikatore, porodičnu istoriju koja bi mogla da ukaže na to da bi mogla da bude visoko rizična, ali oni to uopšte nisu uzeli obzir, to im nije bilo važno. Očekivala sam da ću ići kod ginekologa, ali mi nisu dali uput. Kao niš, trudna si, čao. Trudna si, čao. Pa ne, ne vrši preglede porodični lekar. E da, ali ne samo to. Preglede ne vrše lekari, nego babice. Uglavnom da. Sistem je takav da babice vode trudnoću i uglavnom se ljudi opredeljuju za babice, ne za porodične lekare, mislim da ljudi nego žene. Ja to nisam znala, ja sam htjela onako naučena na naš sistem doktora koji će voditi trudnoću, znati sve što meni treba. I tu sam se zeznala, dakle, pošto nisam mogla da nađem nekog dobrog doktora, jer ne postoji. Tamo, recimo, postoje čak sajtovi sa doktorima koji se bave samo trudnicama, pa onda na osnovu nekih preporuka vi izaberete svog doktora koji radi u nekoj walk-in klinici, u nekom domu zdravlja. Ja sam našla jednu takvu doktorku i jeste ona bila fina, ljubazna, ali čak i nisam na svakom sastanku vidjela nju, jer je ona radila po nekim drugim smenama, nego tako koji lekar je dežurni pa vam zapadne. I nisam shvatila smisao babica. Smisao babice... Kako izgleda pregled sa babicom? Pa, smisao babice je da vam bude dostupno 24 sata. Izgleda isto kao pregled kod našeg doktora koji vam vodi trudnoću, s tim što one ne rade ginekološke preglede. I mnogo su opušteniji sa trudnicama. Recimo, trudnice ne idu na toliko ultrazvukova, ne idu na svakog meseca na redovne kontrole, kao što si... Urin, šećer, nema toga uopšte, ne. Urin se radi samo na prvom pregledu, da se utvrdi da ste trudni, onda se radi ultrazvuk. Čak ako radite, recimo, genetski screening koji sam ja radila, ne možete da ga radite besplatno. Da, to ne može ni ovde. Ne, ne, htjela sam da kažem, ako radite genetski screening koji sami platite, ne možete raditi double test. Znači, ako ste platili sebi genetski screening, oni to uzimaju u obzir te rezultate. Da, ali država neće da troši novac zato što je double test zapravo isto što i genetski screening. Ali mi ovde sami plaćamo double testove, tako? Ne može u frontu da se radi. Ne može, ne znam, ja sam privatno. Ja sam išla privatno. Da ideš na double, ne? Ja mislim da se redovno ide na double. Jel da? Da, da. Pa ti si vodila državnog, da znaš. Ne, nisam, mislim, privatno vodila. Isto. Ok, treba nam... Mislim da može da se u frontu radi, na primjer, double. Eto. Ako oznanik napiš. Dobro. Ali tebi to prijelo da tako državaš malo opuštenije? Pa nije, zato što sam bila mirna tek kada sam dobila rezultate genetskog screeninga i shvatila da je sve u redu. Ali su oni generalno vrlo opušteni. Neko mi je kasnije rekao da oni imaju takav stav da do trećeg meseca ne treba brinuti. Ako se trudnoća održi, to je okej, ako se ne održi, nije ni trebalo da se održi. Oni su kao moja mama, što me, ja sam otišla tek u trećem mesecu kod ginekologa na pregled, ona mi je rekla, nemoj da brineš sve okej, šta imaš tamo da te pregledaju. Ona je jedna vrlo moderna žena u tom smislu. Ona mi je rekla šta imaš tamo da te pregledaju, ako si već utvrdili smo, ja sam uradila ono iz krvi, ono betu neko me nagovorio, ja ne bi ni to radila, mislim, što sam znala da sam trudna. To je genetski screening. Ne, to ti ono samo da se utvrdi da sam kao trudna, to od tebe ovde čim zatrudniš, odmah ideš kod koji, odmah ideš. Čekaj da stane malo, pošto imam jedno zanimljivo pitanje, jer smo mi imale temu, naše iskustvo ili Google,
E sad postoji pitanje, znaš, pošto kao često ljudi googlaju, ono koji izađe ti svašta i mi smo imale ovde neke žene koje su fanovali, kako vi ne googlate, vi niste dobre majke, to nije bitno. Ali pitanje sledeće, da li tamo ljudi imaju poverenje u lekare ili su medicinu usavršili na Google? Kako tamo? Mislim da imaju poverenje, aha, u lekare, opet kažem, nema lekara. Kad dođe u lekara, do lekara ili u babice u ovom slučaju, imaju poverenje. I, ali nije ni čudo, zato što su to stvarno ljudi koji vam pomažu. Ja kada sam došla do babice na kraju i to je bio jedan komplikovan put, zapravo, prvo sam dakle išla kod, kod te doktorke i tako sam imala te neke vrlo opuštene preglede, recimo jednomesečno mi izmere težinu, pritisak, čuju otkucaje srce i kao se vi osjećate dobro, uzimate vitamine i kao hvala, vidimo se za mesec dana. Ti ono... A meni kosa opada od me, to bi trebalo za mene. A kako su oni svi tamo tako opušteni? Ja pretpostavljam zato što šta god da se desi, oni toliko imaju dobro to zdravstveno osiguranje. Da onda nemaju... U Kanadi da. To je u stvari da ti rodiš dete sa nekom tegobom, ti si zaštićen maksimalno. I ne daj Bože da se nešto desi, da, zdravstveni sistem je takav da brinu o svemu, uređeno je tako da, ne daj Bože, dete sa nekim problemom ima velike mogućnosti da živi normalan život. Da, to je razlika, zato smo mi ovde svi u panici. Pa da. Jer mi nemamo, ne bismo imali podršku da. Da bilo šta fali. Pretpostavljam da je samo to razlika kulturološka, da nemaš podršku svoje države čim imaš dete s bilo kakvim sindromom. Pa da, ali znaš, i oni su očigledno navikli, recimo Amerikanci, Kanađani, njima taj sistem sa doktorima i to tako opušteno odgovara jer oni ne znaju za drugo. Evropljani, razgovarala sam tamo sa jako mnogo žena koje su došle iz Evrope ili sa Bliskog istoka, oni su isto bili, devojke su isto bili izbezumljene kao ja, išli su kući. Vraćale se koji da, ti, kao i ja, ja, da odrade sve preglede. Ti si došla u petom, jel? Ja sam došla u petom i pravo matala Sara. Glavom bez obzira. Otišla kod moje doktorke. Da li je sve u redu? Da, da mi uradi prvo detaljni ultrazvuk i sve. Mislim, rade oni tamo sve, radi se i detaljni ultrazvuk, radi ali se... kasno. Kasno za bilo što da možeš da promeniš. U principu detaljni, pa ne može da se radi pre recimo detaljni 25. Da, nedelje. Da. Da. To ne četiri da, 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 da. Ovaj, šećer se radi. Jeste, to je ekspertski, da. 3D može to bude ekspertski, to je samo da ti pregleda sve organe, da. Sve. Nema veze dalje 3D, 4D. Ja sam samo trudna bila, ne znam ništa, kaži mi, molim te, objasni. Pa nije, kažem ti, nije 4D, 4D je rekaš... Ja sam mislila da je 4D ekspertski. Ne, nije, nije. Ekspertski znači da ti on pregleda... Detaljno, detaljno te pregleda. Najobičniji može i na 2D da ti pregleda. Ja, ali recimo, meni na ekspertskom u Kanadi ultrazvuk radila devojka koja je tamo na praksi, ona studira medicinu. I ko najopuštenije? Pa mislim najopuštenije, ona je radila to nekih 45 minuta, onda je došla njena mentorka i provirala to sve što je ona pogledala, nešto je malo ispratila, ispravila, uputila u neke detalje koje ova nije znala i provarila da... Ja ti ona! A ja se mislim, daj mi da se dokopam Beograda sam. O Bože. Ali hoću da kažem da oni zaista možda ne izgleda tako, ali vode računa o svemu. U stvari, to je njima drugo stanje, a ne bolest kao ovde tako možda je. Nekima. Tako bolest, je, dobro. I onda sad razlika, kada sam došla do babice tamo, shvatila sam u čemu je razlika. Sa babicom se viđete jednu nedeljno. Babica je ta koja vodi računa i koliko ste se ugojili i šta jedete. Mene je moja pripremala kao da idem na olimpijadu. Ja sam morala da idem, mislim nisam morala, ali mi je napravila program vežbi. Imala sam, tri puta dnevno sam morala da radim vežbe koje mi je ona dala, pripreme za porođaj. Išla sam svaki dan na brzi hod na traku, ne da hodam, da šetam, pošto je po njoj razlika bila u tome da li ću da šetam po ulici ili da idem zaista u teretanu na traku. Aha. Ja sam morala da idem u teretanu, zbog podloge, zbog nezastajkivanja na semaforima i ostalo. Baš, mislim, baš sam bila u treningu, više nego recimo sad, kad ne radim ništa. Ali mi je porođaj bio lak i ona je bila ponosna na mene i ona je čak bila zbunjena kako si imala lak porođaj. A pa će babica kako te izgleda, vodi porođaj? Da, da. Kako izgledalo to? Mislim da to je najviše i zanima. Babica koja te vodi je jedina osoba koja tebe zanima. Ona je zadužena za porođaj, ona obavlja svu papirologiju, ona zove bolnicu da ti da uput i za ultrazvuk kasnije kada ti treba. I se porodila kući ili u porodilištu? U porodilištu, nije mi padalo na pamet kući, mada su... Ali neki... tamo postoji mogućnost. Da, tako. Postoji mogućnost i neke moje drugarice su planirale to da rade. Kad su dobile trudove, odmah su otišle u bolnicu. A i ti si, Boga mi, odletela. Ja sam odletela, rekla sam neću da se vraćam kući. Došla sam u bolnicu čim sam dobila bolove, ali tamo ne možete da ostanete dok niste otvoreni 4 cm. A šta si radila? Ništa, dali su mi morfijom, vratili su me kući. Dobro. I onda sam je tako sa tim morfijom u sebi bila u nekom polusnu,
ležala, ne sećam se, spavala sam. A kako ti znaš onda ako si pod morfijom, kad treba da dođeš? A, ne znaš, nego zna tvoj suprug koji meri kontrakcije. Aha. I javi tvoje babici koja sedi u bolnici i čeka. A šta radiš ako si samo okrana? A, onda imaš nekog pored sebe ili onda babica ide sa tobom. Babica je tu da ti ono, završi sve što ti treba. Jedina osoba kojoj se ti obraćaš u bolnici je tvoja babica. Ako je tu, naravno, s tim što babica kada obavi porođaj i obavi kontrolu sutradan, dođe u posetu, nestaje. Ona više nema ništa s tobom. Ima posle, dolazi u kućne posete i ima, beba ide na kontrole kod nje do šeste nedelje, ali u bolnici si prepušten osoblju. Što je zapravo dobro, mislim, nemaš ti šta ni da se obraćaš osoblju u bolnici dok traje porođaj, potpuno si lud. Možda se mi mnogo mazimo. Ne znam. Pa možda smo mi razmaženi, ali ja sam zapravo shvatila tek posle porođaja da si imala stvarno sreće što sam bila tamo. Zato što je tamo ceo porođaj organizovan tako da bude vrlo ugodan za celu porodicu, za porodilju, za supruga koji je obavezno tu, to se podrazumeva kao normalno, to se ne postavlja pitanje. Pitale su da li nakon porođaja daju očevima da imaju kontakt sa bebom, pošto kao mame imaju kontakt sa bebom. A, kožu na kožu. Da, to je, baš je to pomenulo. Da. Poželjno je, mislim, to je sve individualno kako vi želite, ali otac je tu sve vreme. Ne mora da bude, ali recimo ono što je meni bilo interesantno, niko nije tražio čak ni da opere ruke. Znaš, kao sterilizacija i to, kao dolazi beba na svet. Ne, mi smo prosto došli tu. Neću stvari, neko mi nešto rekao, nekako vakcina, ali neću da vređem. Kako vakcina? Ovde očevi moraju da urade taj bris usta, ja mislim nosa, da bi prisustvovali, ne, i mora da se plati. Da bi uopšte došao, Nikola meni mora da izvadi. Pa eto. Da, ovde nema ni poseta čak u porodilištu. Nego, kako bi smo mi preživeli da mi ne dođu tamo za to? Da mi ne dođu cijela familija. Sobama nema. Isto kao i kod nas. A ne, u Kanadi ima, rekla sam ovde nema. Pa definiši ga nade ili ovde. Ima ovde, samo što ovde imaš od 3 do 5. A vama kad ću u partnerima, onda može da ti dođe koć. Ne, ovde tokom porođaja može da bude sa tobom muž, mama, tata. I što je najnormalnije. Svi mogu, znači cela porođaja, naravno ne može sada da dovedeš publiku koja će da ometa porođaj, ali moje bliske osobe mogu da budu tu. A stvarno postoji trend tamo, gledali smo filmovima kao snimanje porođaja i to stvarno postoji. Pa joj, ne, meni je to kao urbana legenda, majke mi. Ne, kako pa nije na leću snimala svoje, to je lepo. Pa znam, ali zamisli koga tebi lepo u tom momentu. Pa da, ono je bilo to. Pazi, dobiješ nešto, neku vrstu uputstva i to isto od babice ili već na časovima za pripremu za porođaj. Ti dobiješ neki savjet šta možeš sve da poneseš da ti je lakša porođaj. I bolnice su na to spremne. Ti možeš da poneseš muziku koja tebi odgovara, sveće ako hoćeš da zapališ, da bude zatamljeno svetlo. Ti tražiš, možeš da tražiš u svoj bolnici da hoćeš da budu spušteni zastori na pola ili dignuti skroz, da bude prigušeno svetlo, da bude crveno svetlo, da imaš loptu ono znači, za jogu, za vežbanje. Znači oni su tu zbog tebe, a ne svi su tu zbog tebe. I svi rade ono što ti želiš da oni rade u tom trenutku, jer si ti najvažnija osoba u prostoriji. Ja naravno nisam tražila ništa, jer... Nisam mogla sam misle. Ne. Ja sam epidural, jesi tražila epidural. Jesam, naravno, ali ja sam pripremila... Ali čekaj, krenula si pre, bez epidurala. Krenula sam, ja sam pripremila... Svi kad hoće prvi put, svi hoće bez epidurala, probamo. Zato što nemaš pojma. Znači, dobiješ ti tamo i koji je, ne znam, koji su to neki energetski napici da poneseš, neki posebni za porodilje da ga napraviš, da ti daje energiju, da ne dehidriraš. Pa neki specijalni slatkiš, ja sam napravila čak i neke kolače za porođaj. Kako si stigla? Pa to je bilo sve ranije, ja sam očekivala da će to da bude tako kao što su nam rekli na obuci na kojoj smo pohađali, da će da to tako krene u jednom trenutku, neki bolovi, pa ćemo imati vremena da se pripremimo, pa da odemo u bolnicu, pa će to trajati, pa ćemo mi biti u sobi. Ali to se sve odigralo brzinom svetlosti, ja sam završila u jezivim bolovima u bolnici. Prvo su me vratili kući sa morfijom, pa sam se vratila posle par sati i dobila sam onaj gas za smanjenje bolova, od kog sam ponovo bila drogirana. I to postoji, izvidi. Da, i to. Pa to ide pre epidurala. Mislim, nije pravilo, ali ja sam dobila to čekajući na epidural. Tako da nisam imala vremena ni za kolač, ni za šta. Ni da razmišljam da li želim da mi svetlo bude prigušeno i da imam ambijentalnu muziku. Ali mi je bilo prijatno, znači stvarno je bilo jedno lepo iskustvo, moja babica je bila... Kad si bila drogirana?
Možda, ne, pazi, Gas me pustio posle par sati, jer je onda već radio epidural. Jedna naša poznata ličnost, neću joj kažem koja mi je rekla, traži... Meni su dijata i rekla mi, brate, vidiš samo cveće i dreveće i beba sam nije, ali nešto što je... Znači, porodila se ovako, ali ne daju svima. Da, mislim, ne može baš svako da dobije. Tamo može, recimo, za razliku od Srbije, tamo ne moraš da najaviš da hoćeš epidural ranije. Sve možeš u momentu da kažeš da želiš sad i odmah. Možeš da menjaš odluku. Znači, nije to kao istrpi, nego prosto ne, boli. Ne smeš ništa da trpiš. Moje prijateljice koje su planirala da se porode kući, imali su sve spremno za porođaj kući, ali su se predomislile u hodu i njihove babice su samo nazvale bolnicu da kažu da će doći sa porodiljom za 15 minuta. I moraju da budu spremni za tebe, zato što ti si osiguranik tog zdravstvenog sistema. I svi su vrlo ljubazni i mislim, ne sme da se desi da tebi nešto tu fali, zato što možeš da ih tužiš. Da. Mislim, ili ako krenu neke komplikacije, znaš, kako ti kažem, ljudi znaju nekako svoja prava i onda čak može da se desi, možda, sad ja to pretpostavljam, nisam čula za takve slučajeve, ali zamisli da trudnica upadne u paniku, neće da se rađuje ili stvarno krene neki problem, kako onda da se izboriš sa tom ženom koja treba da se porodi? To onda pravi dodatne probleme, svima njima. Tako da, no, vratimo se... Kod nas šamari. I ono što je još, mislim, velika prednost, porođaj se dešava u sobi koja je samo tvoja soba sve vreme. I to je se porodiš u svojoj sobi, beba ostaje sa tobom u tvojoj sobi. Da, znači imaš... nije kao porodilište, nego tvoja soba. Kao hotelski apartman, da. Naravno, tvoj suprug je tu, ako želi da bude tu, ako ne želi, ne mora da bude tu. Ako on želi, odmah ima kontakt sa bebom, ako ne želi, ne mora ni to. Znači, sve je podređeno onome što je vama udobno. Ali da, odmah može da ima kontakt sa bebom i oni tu smatraju ga kao članom osoblja. Da, da. Da kažem, tretiraju ga vrlo jednako i ravnopravno, ne mora da se steriliše, ali učestvuju u svemu u čemu žele da učestvuje. Mislim, mi se nismo previše bavili tim učestvanju, Nikola je samo bio prisutan jer je to bila njegova želja i meni je to vrlo značilo jer znam da, mislim, mogu da zamislim kako je ženama u Srbiji, ako zaista imaju takav tretman, čuti tu i nemoj mnogo da se dereš. Koliko im znači ako je muž prisutan, jer je odmah drugačiji odnos lekara i svih. Pa vidi da se razumemo, ja sam sva tri porođaja imala fenomenalno, ali naravno da čuješ ne, ali ja sam čitala komentare takve, da, i to je stvarno ružno. Čula sam, da, ali... Dobro, mi smo bili, ne možemo da komentariš, što bi neki rekli. A što sam tela da vidim, posle koliko dana izađeš? Si imala epiziotomiju? Ne, nema, tamo ne postoje epiziotomija. Ušte ne postoji kao opcija. Znači, babica uradi posao. Babica odradi sve, nema epiziotomije, znači ako dođe do cepanja, babica ušiva i to je to. A kaži mi kakav je stav kod njih, evo, pitanje? To je vrlo jedno intimno pitanje. Ali imala sam vrlo lagan porođaj, zato što me moja babica pripremila. Ne samo tim vežbama, ja sam uzimala i maslinovo ulje i neke kapsule, neki fennel seed, svašta nešto i ona meni dala da ja uzimam za elastičnost, tetiva. Pa reci ženama koje treba da... Ali ja ne znam kako se to tačno zove kod nas. To postoji kod nas. A šta maslinovo ulje? Sad si pomenula. Kašika maslinovog ulja ujutro navodno pomaže tetivama i tom vezivnom tkivu da postane elastičnije. Tako da kada se žene prirodno porađaju, nema pucanja ili je manje puhnu, manje se pocepa to tkivo nego što bi se pocepalo. Masaža perineuma. Pa to, da. Da, Kegelove vežbe. Kegelove vežbe, da. To je meni rekao isto ginekologa, meni to bilo jako strašno. Jeste, to je jako strašno, ali je vrlo delotvorno. Znam. Vrlo delotvorno. A kaži mi, kakav je njihov stav povodom ostavljanja matičnih ćelija? Evo imamo ovdje pitanje. To baš nije neki trend. Nije, jel? Ne. Nikoga ja znam, samo jedan par je ostavio matične ćelije. Pa ti si ostavila, ne? Nisi? Pa kada se predomislila? Ne, mi smo hteli, zato što smo mislili da je to sad jako važno i da je to nečemu služi. Ali sam se konsultovala sa lekarima, sa stručnicima baš za tu oblast, koji su mi rekli da nema potrebe da bacamo pare, zato što zapravo matične ćelije mogu da se koriste iz banke. Ono što mi se dopalo kao opcija jeste da ti ostaviš matične ćelije kao donaciju,
državnoj, da, zapravo, javnoj banci, ali naša bolnica nije ne sarađuje prosto sa tom javnom bankom, pa zato to nismo uradili. Ali i tamo je kampanja zapravo za ostavljanje matičnih ćelija kao i ovde, s tim što, recimo, ne znam da li se ikada iko raspitivao, ja sam se detaljno raspitala baš o svemu, recimo njihova najpoznatija banka matičnih ćelija, ja mislim da postoji 30 godina, za tih 30 godina nekoliko stotina hiljada uzoraka su oni primili, do sada su imali samo 12 puta je neko tražio da iskoristi svoje matične ćelije. Aha. Ok, kad već pričamo o tome kako je u Kanadi, evo sad meni fenomenalna priča o tome da ti imaš svoj apartman, da ti muž tu. Pita jedna žena koja nas prati uopšte trend beba u Kanadi. Da li imaju restorani kutak za decu, da li ima svuda stolova za preslačenje, da li imaju biblioteke za decu. Da. Prosto, da li je sve podređeno? Ti sam kažem, učer smo bile nas dvije u restoranu i Irina najnormalnije pitala, mislim, žena došla iz Kanade, ali imam tamo da presvučem bebu kao u toaletu. I joj kao, ne. Da. Ali odeš na Zlatiboru, posle Stičaru, ima sve. A dobro, ali znam, ali prosto ne razmišljaju. A ja odem posle taj toalet i gledam okolo, ono se crno i mislim se, teo, žena presvukla ovde. Ne, presvukla sam ga na galeriji. Ne. Na stolu. Na galeriji, ne na stolu, nego na onoj klupi koja je tapacirana. Ja uvek odem kad neko nema, tako ja odem na sto ga stavim u restoran. Pa dobro, da, to radim i ja kada nema gde. To sam radila i tamo, zapravo, u jednom, jedini restoran koji nije imao pult za preslačenje, presukla sam ga isto na toj tapaciranoj klupi. Ali da, sve je podređeno porodicama sa bebama. Kako bi trebalo da bude, naravno. Kako bi trebalo da bude, gradski prevoz ne kreće sa stajališta ukoliko mama i beba nisu ili tata i beba smešteni kako treba, pošto postoji baš predviđeno mesto za kolica i morate da zakočite kolica dok ne kažete da ste zakočili, on ne kreće uopšte stanice. Svuda su pultovi, u bibliotekama postoji vreme za mame i bebe, u igraonicama postoji vreme za mame i bebe kada se rade, ne znam, kada se održavaju umetničke radionice ili muzičke radionice ili prosto playtime za mame, porodice sa bebama. I dobro je što ljudi to koriste, jako mnogo mama odlazi na te aktivnosti sa bebama. To je prilika da se družite, da upoznate druge mame, da razmenite neke iskustva i da izađete iz kuće. Mislim, meni je recimo jedna prijateljica rekla zimus da ona je dobila bebu nedavno, nešto malo posle mene, i rekla mi da 20 dana nije izašla iz kuće. Što mogu potpuno da razumem, u Beogradu koji je neprohodan za mame sa kolicima, gde nema nikakvih aktivnosti, šta vi da radite sa bebom napolju? Ne možete da idete nigde, da, osim na kafu. Da možeš da ideš na vežbu, ko što smo morali. Ili na vežbi, ili na neku takvu aktivnost. A ja tamo nisam ulazila u kuću, mi smo stalno imali neke aktivnosti. Ili odem u biblioteku, ili odemo, čak postoji sportski centar gde postoji igraonica sa čuvanjem beba, pa sam ja mogla na sport. Da, i onda sad vremena ostaviš bebu. Ovde igraonicu pokažu do 3 godine kao morate sami da ih čuvate u igraonici. Ne, i ovde isto ti sam čuvaš, ali ova igraonica ima deo koji je samo predviđen za to da mame koje su članovi sportskog centra ostave bebe na sat vremena koliko im traje ili neki kurs ili... Ili, mislim, odu na bazen ili... A ništa sam tela pitam, kad dođeš ti iz porodilišta kuće, šta se onda dešava? Babica dođe ponovo ili... Da, to si pitala posle koliko se izlazi. Da. Posle 24 sata se uglavnom izlazi, ako je sve u redu. Maksim je prvi dan bio u inkubatoru, zato što je progutao nešto što mu se zalepilo na pluća, pa su samo htjeli da budu sigurni da se to očistilo. E onda je dobio žuticu, pa je ostao u inkubatoru za žuticu, ali su taj inkubator doneli kod nas u sobu i sve vreme su nas pitali da li želimo da idemo kući pa da dolazimo da budemo sa njim ili želimo da ostanemo tu. Mi smo naravno želi da budemo sa njim sve vreme, tako da su mi 5 dana ostali u bolnici. Nama je bilo super. Mi smo se naspavali, naodmarali. Mislim, on je bio mukica u inkubatoru, ali je to sve bilo okej. I bilo još jedno pitanje, da li tamo daje dohranu? Tamo sve radite sami. Znači, vi dobijete paket dohrane i to je ona ready to feed formula koja je već napravljena, nije u prahu, nego su male flašice, to je fenomenalno. To su male flašice na koje samo odvrnete čep, nema zagrevanja, i zavrneš ovu cuclu i tako se daje bebama. Oni vam donesu paket formule i kažu da beba treba da jede na svaka 2 ili 3 sata i onda je na vama da hranite bebu. Ali neko te obilazi i pita, da su problemi to? Non stop vas obilaze i to sam na kraju, tek kada smo izlazili, shvatila zašto. Zato što oni imaju
tačno predviđen plan šta sa vama treba da prođu kao mamom koja je dobila bebu, bez obzira da li je to mama koja je dobila prvu bebu ili treću bebu. Oni pričaju s vama o dojenju, pokazuju vam kako treba da izgleda dojenje, kako da okupate bebu, kako da povijete bebu. Šta bi se u bolnici desilo? Šta bi se desilo da si izašao posle 24 sata? Kada izlaziš posle 24 sata imaš obaveznu obuku koju morate da pohađate ti i suprug, koja traje recimo 2 sata. Biće se ne. Pre nego što izađete iz bolnice. I onda na obuci vam sve pokažu. A ako ste 5 dana kao što smo mi bili, na svaka 2-3 sata vas neko posećuje i ispriča vam, jedna babica, jedna sestra priča o svom dojenju. Znači, ako izlazite iz porodilišta posle 24 sata, imate obuku pred izlazak koja traje recimo 2 sata i tu vam instant sve objasne. A ako ste malo duže kao mi, onda na svaka 2-3 sata vas posećuje neka sestra i priča vam jedan deo sa te obuke. Tako da kad smo mi izlazili posle 5 dana, nama je finalno došla jedna od sestara i rekla, aha, ne znam, sa Julie ste pričali o dojenju, sa Kristinom ste pričali o povijenju, sa Marijom ste pričali o kupanju. Oni znaju šta sve moraju da vam objasne i moraju to da prođu. I to je to. I to je to. I babica vam dolazi sutradan, babica vam dolazi posle... Babica kupa bebu prvih dana, ili ne? Ne, vi sve radite sami, nema više. Kupak sve radite sami. I to učiš na toj obuci. Da. Ok, ne znam da li ste tokom videa uspeli da vidite, Kris ima hitan slučaj, Tari se spava, tako da ćemo, ne zamerite nas dve, završiti razgovor. Gde smo stali? Kod pupka. Kod pupka. Vi sami radite pupak. Da, pa sve radiš sam, nisu opterećeni pupkom uopšte. Recimo, pupak tamo se zakači s štipaljkom i nema obrade pupka, nema ničega. Ne kupaš bebu normalno? Normalno, čak ti ne kažu vodite računa o pupku, ma ne. I sa tom štipaljkom njemu je otpao pupak sutradan. Do duše, ako uzmemo obzir da smo mi 5 dana bili u bolnici, da je on bio u inkubatoru gde se verovatno pupak brže sušio nego što bi inače prirodno, da, onda smo imali sreće sa tim. Imamo još jedno pitanje za kraj, a ono glasi, ček samo da odključam. Jesi se pokajala što si otišla za Kanadu i posvetila se porodici i da li se tamo drugačije odgajaju i vaspitavaju deca i bolnici? Teško pitanje. To su dva teška pitanja. Ajde prvo ovo o deci. Ja ne znam da li se drugačije odgajaju deca, zato što su deca svuda deca. Ono što je dobro, pa naravno, ono što je dobro tamo jeste što je to vrlo multikulturalno društvo. To su ljudi koji su došli sa svih strana sveta. I vi imate, recimo ja imam drugaricu Francuskinju, koja je vrlo opuštena po pitanju toga da li njena beba puzi po prljavom podu i onda liže te prste. Pa i ja sam opuštena po tom. Eto vidiš. Kad je treće dete. A recimo imam drugaricu Amerikanku koja nije opuštena po tom pitanju i ona je vrlo vodi računa o higijeni. Da. I obe su u pravu. Ali dobro je što možete da vidite različite primere i da izaberete ono što vama odgovara. Recimo ono što je meni bilo interesantno, ja sam pričala sa drugaricom iz Italije, oni bebama kada uvode čvrstu hranu, oni bebama u kašice stavljaju maslinovo ulje i parmezan. Što je fenomenalno, njihove bebe su od početka... Znaš da je od prvog dana kap dve maslinovo ulje stavljam, tako mi je rekla pedijatrica, ali parmezan je... Pa da, ne znam, to im je u tradiciji, ja sam bilo pa zonu, vaše bebe su odmah naučene na dobar ukus. Da, da, znam iz kako je ukusno već se stavljaju. Tako da pokupiš sa raznih strana po nešto i izabereš ono što se tebi sviđa za odgajanje tvoje dece. Mislim da su opušteni što se tiče recimo vrtića, odlaska napolje, izlaze napolje, nebitno je da li je napolju sunce, pljusak ili sneg. Pa ja mislim da jeste, deca su vrlo slobodna, bave se sportom svi jako mnogo, što je dobro. Ne vode računa o promaji, o prehladama. E sad, znaš, recimo, vidjet ćeš slinavo dete koje je zimi obučeno samo u duksericu. Da li bi trebalo da bude u skafanderu? Verovatno. Da li je to dete srećno tako kako je? Pa ja mislim da jeste. Lepo je što ima različitosti i što niko nikoga ne osuđuje.
za razliku od različitih stavova ovde koji su meni ono nekad neprihvatljivi. Da. Ali nema veze, pošto ja mislim da ja imam negde stav da mama najbolje zna šta je dobro za dete i da kao možda ti ne odgajaš tvoje dete kao što ja odgajam moju decu, ali kao možda i jedno i drugo okej. Ali to je u redu, ma naravno, ne možemo svi biti isti. Nismo ti ja iste pa da bi i deca bila sa istim prohtevima na kraju kraja. Jest. Deca su individualna. I sad najteže pitanje za Greg. A da. Često me pita ljudi i da li si se pokajala što si napustila karijeru. Mislim, ja stvarno sebe ne doživljavam kao ženu od karijere, ni tu karijeru koju imam nisam planirala da imam. Mm-hmm. Jednom sam već napustila karijeru, ljudi ne znaju, ja sam bila balerina klasičnog baleta u Narodnom pozorištu, pa u KPGT-u i tu karijeru sam napustila da bi završila fakultet za novinara i nikada mi nije bilo žao što sam napustila pozorište. Zato što sam uživala radeći novinarski posao i ne mislim da ga neću više raditi. Isto kao što žene odu na porodiljsko ili trudničko bolovanje pa naprave pauzu, tako sam ja napravila pauzu bez nekog plana šta ću ja na toj pauzi da radim. Ostala sam u drugom stanju i ta pauza se pretvorila u jedno porodiljsko, trudničko pa porodiljsko. Tako da nisam napustila karijeru, čovjek nikada ne može da napusti ono što nosi u sebi. Ti svoje znanje i svoje iskustvo nosiš svuda sa sobom. To je s jedne strane što se tiče toga, a sa druge strane mislim da svi mi moramo da napredujemo i da radimo na sebi i da menjamo nešto u svom životu. Ja nisam tip koji bi volao da do kraja života radi isti posao. I u skladu sa tim upisala sam magistarske studije i moj završni rad će biti na jednu vrlo interesantnu temu, ja time zapravo želim da se bavim kasnije u nekom trenutku. Što ne znači da se možda neću vratiti na televiziju, da radim posao koji obožavam, ali me počeo da interesuje nešto drugo. Da. I odlazak u Kanadu mi pomogao da shvatim da nije smak sveta ako prestaneš da radiš nešto, čak i ako to voliš mnogo. A dobila si nešto što više voliš. Jer dobiješ nešto, naravno da sam dobila nešto što više volim, ali sam sebi otvoriš mogućnosti za neke nove stvari za koje možda ne bi ni znao da si sposoban. Mislim da bi ovde svi mi trebali da budemo mnogo hrabriji, da damo sebi šansu. Ja znam. Misliš da ovde isto što se tiče šanci kao i tamo? Mislim da jeste, zato što šansu daš sam sebi. Jer ako ti radiš na sebi i ako ti želiš nešto drugačije, pa evo vas dve ste pokrenule ovaj kanal jer ste htjela nešto drugačije, i vama se otvaraju nove mogućnosti. Neke stvari vam se dešavaju verovatno koje niste ni mogli da isplanirate jer niste znala da će da se desi. Da. E pa u tom smislu da su svuda šanse oko nas. Da. Tako da mi nije žao jednog sekunda, ja znam da uvek mogu da se vratim, radim ono što volim zato što ja to znam da radim. Moja karijera nije zasnovana na mom dobrom izgledu, kao što će, znaš i sama kako već, mnogi zlobnici prokomentarisati. Moja karijera je zasnovana na čemu. Pa ne, ali znaš šta hoću da kažem? Znaš. Kao lako je njoj, ona je lepa. Pa jeste, možda mi je bilo lakše, ali mi i nije bilo lakše, zato što sam imala uvek taj rep za sobom, ona je lepa. Okej, ali imam nešto i da kažem, imam nešto i u glavi. Da. Tako da mi nije problem da napustim bilo šta, zato što to što je izgrađeno nije neizgrađeno na osnovu. I nije napušteno za uvek. Apsolutno. Upravo. Dobro. Mnogo ti hvala što si pristala da i pored bebe i pored pregleda kod pedijatra koji ti počinje uskoro, dođeš da pričaš sa nama i za žene koje nas prate. I sve hvala vama. Ja sam srećna što se prvo vi bavite ovakvom temom koja je važna, a falilo je ovakvih stvari kod nas. I ako smo mogli nekome da pomognemo, da eto ukažemo na neke razlike. Mislim da je kod nas super, da, Kris je rekla, mislim da jesmo razmaženi što se tiče zdravstvenog sistema. Pa ja mislim da jesmo jer to je, ja stalno pričam o tome, ne mogu na porođaj bez svog doktora. Da, na primjer, čujem tvoju priču, fenomenalno je da neko sa kim si se ti, po znacima navoda, družila prethodnih meseci, bude s tobom. Naravno. Ali porodiš se sa doktorom i bez doktora. Mene na prvom porođaju porađalo trojica doktora, jer kao samo su se smenjivali pa po smenu. Pa porodila sam se, rodila zdravo. Pa naravno, slušaš tog koji je tu, da li je to ta babica tvoja ili to... Naravno. On ti svakako želi najbolje. Naravno. Nadam se da je tako svuda. Ne znam kako je u Srbiji. E, dobro. Drage naše, hvala što ste gledale i ljubimo vas, vidimo se u sledećem videu. Ćao!